Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u još jednu emisiju uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom ću biti vaš domaćin sve do podneva. Kao i uvek, tačnije kao što ste navikli na samom početku, evo pogledat ćemo koji su to naslovi obeležili dan koji je, da tako kažemo, iza nas. Evo Kurir danas piše o novom skandalu. Nikola koji je okrenuo leđa Saši Jankoviću. Bila bi mi čast da te sada napustim. Ovo je jedan tweet koji je Nikola Kojo objavio juče. Time se danas bavi Kurir, no postoji neke mnogo važnije teme kao što je tema dana, alarmantno mračne prognoze Američke tajne službe za Srbiju. Za tri decenije nestaće trećina Srba. To je tema danas u Kuriru, o tome smo svakako pričali u našim emisijama. Postoje neke stranke koje imaju plan kako da rešimo i ovaj problem, kako da nas i dalje bude i za tih 30 godina o kojima se priča, da ne idemo više u ovom nekom lošem pravcu, da tako kažemo. Naravno, Kurir se bavi crnom hronikom, te neke vesti prosto ne možemo da izostavimo i kažem, deo su, nažalost, naše svakodnevnice, ali tu su i neki dobri saveti. Evo da znate da je kesten i tekako zdrav plod jeseni, kako piše Kurir. Kurir se danas bavi i depresijom, da je ovo stanje koje sve češće pogađa savremene ljude, depresija se dakle leči, koji su simptomi, kako možete da je lečite i šta nije depresija, po obzirom na to da često ljudi kažu danas sam u depresiji, nemaju me ništa pitati, a zapravo i nemaju te neke simptome, već se samo osjećaju loše, možda je u pitanju nešto drugo. Sve odgovore možete pronaći danas u Kuriru. Naravno, tu su teme iz sporta. Još jednom da pogledamo, ovako izgleda naslovna strana Kurira danas. Blic se bavi ubistvom Jelene Marijanović, od kog je prošlo nešto više od godinu i po dana, ekskluzivna svedočenja, prijatelji i pevačica otkrili detalje u istrazi. Oni kažu da se Jelena žalila da je Zoran vređa i ponižava. Podsjećanja radi, Zoran je jedini osumnjičeni za ovo ubistvo i nalazi se u pritvoru. Zatim, Blic piše također o sumnjivim poslovima Pekovića i Šarića. Oni otkrivaju biznis košarkaša u senci klana. Potpisani ugovori sa Kinezima vredni 1 milijardu evra, važni projekti za razvoj Srbije. Vidjet ćemo šta će od toga na kraju biti. To je nekako uvek, kažem, kada nam obećaju neke silne milione da će doći u našu zemlju. Vidjet ćemo, vreme će pokazati najbolje o čemu se radi. Danas saznaje, izveštaj sudskog veštaka razotkrio medijsku manipulaciju. Vlasti medije izmislili teške povrede novinarki televizije Pink. Gordana Uzelac nije imala potres mozga, a Mari Dragović nije polomljeno rebro, navodi dr. Branimir Aleksandrić, čije mišljenje je zatražilo više javno tužilaštvo. Podsjećanje radi, taj incident se desio, možemo reći, i nedavno ispred zgrade televizije Pink, kada je došlo do nekog konflikta sa članovima Dveri. Eto ukratko kako danas izgleda dnevna štampa. Ja ću samo ponoviti, tačnije reći, koje su maksimalne dnevne temperature za danas. U Subotici 7, Novom Sadu 4, Beograd 5, Kragujevac 5, Loznica 6, Užice 4, Niš 4, Negotin 5, Sjenica 1, Vranje 3 i Priština 4 stepena. Nešto malo hladnije nego inače, zato obucite se toplije. I poštovani gledalci, sada je došlo vreme da vam predstavim mog prvog gosta za danas. Ja sam pomenula i te neke negativne stvari koje se dešavaju. Oni imaju rešenje. Kad god nam u goste dođu ljudi iz Narodne stranke, tu smo nekako da damo rešenja na mnoga, tačnije odgovore na mnoga pitanja koje muče građane Srbije. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružio gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste? Nije loše. Nije loše. Borimo se. Da, hoće li nam biti bolje? Hajmo tako da krenemo, obzirom na to, to je jedino pitanje koje se postavlja sada u nekom periodu. Pa ja verujem i siguran sam da će biti bolje, zato što gore ne može da bude od ovoga. Kad mi postavimo pravilnu dijagnozu, vidimo da je Srbija po mnogim parametrima trenutno na začelju Evrope, a da nema ni jedan razlog da tako bude.
i naša dijagnoza, čini mi se sve više i građana Srbije, govori da je uzrok što smo na začelju Evrope po mnogim stvarima, između ostalog i onim najvažnijim, plate, životni standard, zaposlenost, loša politika. Nema bukvalno ni jedan makroekonomski ili globalni razlog da Srbiji bude loše. Srbija je spona između zapadne Evrope i Azije, između Mediterana i centralne Evrope. Danas Evropa doživljava ekonomski bum. Istočna Evropa mnogo više izvozi u zapadnu. Kamate su niske, novac je jeftin, nafta je rekordno na niskim cenama, tako da zaista, kao i druge države centralne i istočne Evrope, i Srbija bi trebalo da proživljava neku vrstu zlatnog doba. Nažalost, to se ne dešava, ne dešava se uopšte. Tako da je naša dijagnoza, jedini razlog je loša politika ove i prethodnih vlada od 2012. godine. Kako promeniti lošu ekonomsku politiku u Srbiji? Pa pre svega moramo da promenimo one koji vode ovu politiku. Oni vode uporno lošu politiku od 2012. godine i ne menjaju je. Vide da ta politika ne donosi rezultate i apsolutno je ne menjaju. To je apsurdno. Kada pogledamo prosečan ekonomski rast od 2012. godine, prosečan ekonomski rast godišnje je 1%. I po tome možemo da kažemo da je aktuelni predsjednik, bivši premijer, verovatno najneuspešniji političar od 2000. godine. Nijedan drugi premijer ili predsjednik nije imao tako loše ekonomske rezultate. Uzroci su brojni. Mali nivo privatnih i javnih investicija, visok nivo korupcije, partokratija, nepostojanje razvojne politike, neselektivna štednja, manjak reforme javnog sektora. Možemo do sutra da pričamo. Ali je problem što mi se čini da oni ne vode ekonomsku politiku u interesu naroda. Oni vode ekonomsku politiku na način da se državni resursi, pre svega državno zemljište, proda, da se novac ispumpa iz zemlje i da se jedna mala grupica, partijska oligarhija i njima bliski tajkuni, enormno obogate što se dešava. Dakle, nema interesa za građane Srbije, ali svakako ima nekih ličnih interesa. Ja mislim da je to jedan nenarodni režim kome treba i mora da se suprotstavi upravo naša narodna stranka. I zato smo se i nazvali Narodna stranka, jer vidimo da se već dugi niz godina ne radi u interesu naroda. Mi smo doneli program i evo i danas pričamo o njemu, kako da narod ima koristi od politike, a ne samo mala uska grupica stranačkih funkcionera i njima bliskih, nazovi poslovnih ljudi. Hoće li Beograđani živeti bolje? Obzirom na to da znamo da je katastrofalno stanje u našem glavnom gradu i po pitanju infrastrukture i po pitanju bezbednosti. Evo, gospodin Marko Nicović je bio ovdje i govorio da smo nekada bili, da je Beograd zapravo bio jedan od tri najbezbednija grada u Evropi. Danas to uopšte nije slučaj. Postoje li neka konkretna rešenja kako da u Beogradu bude generalno bolje? Možemo po stavkama. Pretpostavljam da, Beograd je usko povezan sa Srbijom i Beograd i Srbija moraju biti u simbiozi. Beograd ne sme biti enklava koja funkcioniše sama za sebe na račun Srbije ili odvojeno od Srbije. Tako da, pre svega, a to je bilo vaše prvo pitanje, mi moramo promeniti ekonomsku politiku u samoj Srbiji. Moramo promijeniti način privlačenja investitora. Umjesto da ih potplaćujemo i da dovodimo najgore investitore, treba da izgradimo infrastrukturu, targetiramo investitori koji donose svoj kapital i svoje znanje, a ne koji izlače profit i na dobošu kupuju imovinu Srbije. Moramo da povećamo minimalnu cenu rada. Moramo da smanjimo poresko opterećenje na zaposlenje, na radnike. Moramo da eliminišemo korupciju. Moramo da otvorimo nova tržišta. Spomenuli ste nekad Beograd. Nekad je Srbija izvozila u ceo južni istočni Mediteran. Mi danas možemo da izvezemo sve što proizvedemo u Tursku, na Bliski istok, u Severnu Afriku, čak i u Kinu. Mi to ne koristimo. Tako da mi moramo da promenimo ekonomsku politiku za celu državu da bi i Beogradu bilo bolje. A naravno, kao što ste rekli, Beograd je nekada zaista bio evropska metropola. Samo ću vam reći jedan podatak. Nekada, 70. godina, samo u Beogradskoj luci se trgovalo više nego na svim jadranskim lukama zajedno.
Beograd je bio trgovačko, ekonomsko, investiciono čvorište ne samo stare Jugoslavije, već i čitavog Balkana. To danas nije slučaj, opet pogrešnom politikom, jer nema ni jedan drugi razlog. Vidimo da se Beograd pretvara u, pre svega postoji ekonomska stagnacija, trgovinski obim se dramatično smanjuje, nema posla ni za Beograđane i Beograd nije ono što je njegova istorijska i suštinska uloga. Izlog i kapija za izvoz robe iz Srbije u čitav svet. Ne samo da nije bezbedan, nego vlada korupcija, vlada urbanistički haos i ovo što svi vidimo, vlada saobraćeni haos. Ne možemo mi biti efikasno društvo, produktivno društvo, ako putujete do posla 2 sata i 2 sata nazad. Vreme ljudi mora da se ceni. Moramo ceniti ljude, njihovo vreme. Danas prosto vidimo da smo zamorčići jedne pogrešne politike koja se nada da će nekim simbolima, maketama da kupi podršku Beograđana u posljednjem momentu. To se neće desiti. Beograđani znaju bolje i Beograđani znaju da ova vlast zapravo prezire Beograđana jer su oni većinski za opoziciju. Hoćete li mi reći šta biste prvo uradili ukoliko tačnije kada dođete na vlast u Beogradu? Postoji li nešto što je, gde je stanje onako vrlo urgentno? Pa pazite, mnogo stvari je urgentno. Prvo moramo da rešimo saobraćaj u Beogradu. Od nekih glavnih stvari mora definitivno da se završi obilaznica i mora da se uvede nešto što mi zovemo gradska železnica, što je mnogo jeftinije od metroa i gde Beograd već ima dobru polaznu osnovu. Moramo smanjiti, također ćemo rešiti problem parkinga, predstavit ćemo jedan sveobuhvatan plan za Beograd, poboljšati gradski saobraćaj, naravno koji je danas nefunkcionalan i u ogromnim dugovima. Zatim moramo poboljšati život Beograđana. Ako nema dovoljno posla, ili ako je jedini način da se zaposlite to što ćete se zaposliti na neki način u administraciji i pritom otplaćivati doživotno gotovo kredite za stan, to nije život kakav mi mislimo da Beograđani i građani Srbije zaslužuju. Tako da ćemo omogućiti više investicija u Beogradu, lakše poslovanje i ono što je bitno, gledat ćemo da smanjimo račune za Beograđane. Ukinut ćemo Infostan. To je agencija koja samo naplaćuje određenu proviziju na kombinovane račune, nema nikakvu svrhu. Predstavit ćemo plan jeftinijeg grejanja. Beograđani, inače ljudi u Srbiji, plaćaju najskuplje grejanje bez preke potrebe, bez ikakve potrebe, gotovo u Evropi. Smanjit ćemo porez na imovinu. Imamo čitav niz, da kažem, mera kojima ćemo poboljšati pre svega standard Beograđana i funkcionisanje Beograda. Gospodine Jovanović, oko Narodne stranke zaista su se okupili stručni ljudi, da tako kažem, obzirom na to da u nekim drugim strankama, naročito u ovoj koja trenutno vlada Srbijom, nije takav slučaj. Pa da sada, je li to možda jedan od razloga što oni do sada nisu ponudili ovako konkretno rješenje? Evo, vi ste došli, ispričali ste mi kako će Beograđanima biti bolje, niste mi dali nijedno obećanje koje lebdi u vazduhu, već pričamo o konkretnim stvarima. Pazite, da imamo više vremena ili prosto bit će prilika da mi predstavljamo još detaljniji program. Mi smo politička snaga koja, ako mogu tako da kažem, a da sam naravno subjektivan, ima rešenje za sve probleme građana Srbije i mislim da u tom, da kažem, domenu prednjačimo. Ja vam nisam rekao mnoge još važne stvari, prosto nije momenat, ali evo čisto da vam dam primjer, da ne blefiram. Također planiramo da ukinimo komunalnu policiju kakva danas funkcioniše. Planiramo da reformišemo domove zdravlja gde se čeka, gde penzioneri čekaju satima, gde obični ljudi čekaju satima, gde se na pedijatra čeka pola dana. Također želimo da olakšamo poslovanje mladima preduzetnicima, da liberalizujemo elektronsko plaćanje, da mnogi ljudi koji su stručni mogu iz Srbije, iz Beograda da posluju sa cijelim svetom, da rade za svetske kompanije, a da plaćaju porez i da primaju novac u Srbiji. I naravno, jedna od važnih stvari, želimo da prenamenimo, ako mogu tako da kažem, Beograd na vodi. Beograd na vodi, Savski amfiteatar, je strateški resurs Beograda i mi mislimo da u najvećoj meri on mora da bude javno dobro i da od njega treba da imaju koristi svi građani Beograda. Tako da
možemo da pričamo još satima, ali hvala vam na tome i moram da se složim, imamo detaljan program i gledat ćemo da do izbora ili sad i u periodu dok nema izbora, što više pričamo o svom programu. Mi se zalažemo i za ujedinjenje opozicije i za zajednički front protiv ovog nenarodnog režima i za jednu odlučnu borbu za civilizovane izborne uslove i mislim da i u tim stvarima prednjačimo, ali najviše ćemo govoriti o svom programu. Građane najviše zanima šta koja stranka nudi, a ne taktike pojedinih stranaka. Narodna stranka nudi dosta. Ime kaže, mi smo se osnovali zbog naroda, možda zvuči pretenciozno, ali niko od nas ne živi od politike. Niko od nas nije ušao u stranku, u politički život da bi sebi obezbedio egzistenciju. Ušli smo da nešto promenimo, jer Srbija već, ako mogu da kažem, 25 godina ide unazad, a taj proces se dramatično pogoršava i ubrzava na negativan način. Od 2012. godine možemo da pričamo i zašto od tad i na koji se sve način pogoršava. Imamo nekoga pre toga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Pozdrav vama i gospodinu. Hvala. Teo bi ovako, imao bi, eto što kaže, dve stvari, ako može da pitam. Prvo je, vidim, dotakli ste me sada, baš to sam mislio oko Beograda na vodi. Interesuje me da li znate šta znači ono kada kažu da je dato Arapima na 99 godina na korišćenje. Mislim, to znači da oni neće plaćati nikakve dažbine i da Beograd nema od toga ništa. I drugo, interesuje me da li će moći kada dođete uz moju podršku na kraju na vlast, da li ćete moći da promenite to, jer niko mene nije pitao da li ja hoću da mi Arapi budu komšije. I drugo, da, Beograđani se ovde najmanje pitaju. Tiče, samo još nešto, ako možete da i drugo pitanje bi imao, normalno je da ovo, i baš gledam i nadam se tom ujedinjenju nekom opozicije za ove izbore. A da li možete vi kao stranke, znači sve različite stranke, da nađu jednu zajedničku tačku oko koje mogu da se ujedine, a to je promjena ove vlasti. Da se ne moraju menjati, jer svaka stranka normalno i da zadržava svoj program rada ili svoj način ili šta ja znam, razmišljenja. Toliko sam teo, hvala vam lepo. Dobro, hvala i vama. Gospodine Ivanoviću. Hvala vam puno i nadam se da ćemo se izboriti za vaš glas i za vaše poverenje. Beograd na vodi je jedna interesantna priča. Kao što je gospodin rekao, potpisan je međudržavni sporazum kojim je ogromno zemljište u samom centru grada zapravo izuzeto od generalnog urbanističkog plana, čak i od nadležnosti državnih organa. Tako da postoje osnovane sumnje da tu ima puno problematičnih stavki. Vlast će reći, ali tu se ništa nije radilo. Ali ja kažem, čak je bolje, ovo će možda zvučati malo, da kažem, i nepolitički, ali čak je bolje strateško zemljište ostaviti da ga iskoriste sposobni kad dođu na vlast, nego da se trajno zloupotrebi i upropasti za razvoj. Tako da mi ćemo, kada budemo u situaciji, a nadam se da će to biti već posle beogradskih izbora, dobro proučiti potpisane ugovore i neki od njih su i tajni i gledat ćemo pre svega da država ima nadležnost na toj strateškoj teritoriji i da se namena zemljišta promeni tako da najveći mogući deo bude javno dobro u interesu svih građana Srbije, a ne nekih obskurnih investitora. Ja mislim da taj deo Beograda treba da bude jedan od najlepših sa obe strane Save, treba da bude pristupačan svim građanima Beograda i treba da bude jedna vrsta izloga za Beograd. Ali umesto nekih besmislenih kula ili visokih zgrada koje se planiraju, a koje je već trebalo da budu završene, hvala Bogu što nisu, ja predlažem da se tamo napravi objekti od javnog interesa, na primjer opera. To su bili da su oplemeni malo život Beograđana i građana Srbije. Tako da postoji mnogo pametnijih, kulturnijih i ekonomičnijih načina da se iskoristi to strateško zemljište, nego da se sad trajno upropasti. Ako dozvolimo da oni ostanu i dalje na vlasti,
trajno će upropastiti to zemljište. Dakle, još uvek nije kasno? Još uvek nije kasno. Uh-huh. Još uvek nije kasno. Srećom, toliko su nesposobni da su uspeli da počnu dve zgrade koje zaista deluju kao ožiljci na lepom licu našeg grada i nije kasno da prenamenimo, prenamenimo to strateško zemljište. A u vezi Beograda na vodi, pogledajte samo kakav je njihov nivo neznanja, bahatosti i podcenjivanja inteligencije građana Srbije. Gradski menadžer, gospodin Vesić, je 2015. godine rekao da je Beograd na vodi najveća razvojna šansa Srbije. Možete da mislite gradskog menadžera koji kaže da će jedno stambeno naselje i shopping mall biti razvojna šansa Srbije. Molim vas, ja pozivam sve ljude koji nisu prolazili tuda, ljude koji možda iz unutrašnjosti nisu videli šta se tamo dešava, da pogledaju dve nezavršene zgrade, da pogledaju oko 200 radnika koje tamo rade i da se zapitaju da li čoveku koji je rekao da je to najveća razvojna šansa Srbije treba dati poverenje da i dalje vodi naš prestoni grad. Naš gledalac je pomenuo i to da li je mene neko pitao, evo, citirat ću, da li je mene neko pitao da li hoću da mene i Arapi budu komšije. Koliko su se Beograđani zapravo pitali za verujte, za nije samo problem Arapa. Problem je što se otuđuje na opskuran način državno zemljište i ključni državni resursi. To je slučaj sa Beogradom na vodi, ali to je slučaj sa aerodromom Beograd, to je slučaj sa mnogim gigantima koji se rasprodaju u stečajnom postupku kroz takozvanu stečajnu mafiju. Možemo o tome da pričamo. Rasprodaje se državno zemljište kroz investiciju nemačkog Tenisa. Možemo o svemu tome da pričamo. Naravno da niko nije pitao građane Srbije. Tu ljudi iz režima dobijaju, ako mogu tako da se izrazim, masne provizije ili su fiktivno čak i oni kupci državne imovine koja se na doboš rasprodaje. Tako da ne samo da građane Srbije nije niko pitao, nego se njihova imovina rasprode. Tim pre što bi trebali da ih pitaju, a tim pre što su neki od tih ugovora tajni. Čak i, ako želite, mogu da vam nešto kažem i o Tenisu, čak i ta investicija je tajna. Ima bezbroj primera. Evo, videli smo da se Srbija obavezala ili najavila da će kroz jedan netransparentan i namešten proces da da 15.000 hektara najplodnije srpske zemlje, najplodnijih srpskih oranica, stranom investitoru koji nije učestvovao na licitaciji, koji nije predstavio jasan poslovni investicioni plan, koji će ugušiti srpske domaće proizvođače i poljoprivrednike i koji je pre nekoliko dana rekao, kada mu je već obećana ta silna zemlja, de facto besplatno u zakup, u trajni zakup, da zapravo njihova najavljena investicija će biti tri puta manja, sa 300 na 100 miliona. Tako da ne samo da su na osnovu usmene najave dobili bez licitacije i bez prava naših ljudi da učestvuju u utakmici za zakup te zemlje 15.000 hektara, nego su smanjili dramatično najavu svoje investicije, čak će pored tih 15.000 dobiti dodatnu subvenciju države. To je, prema mom shvatanju, zločin prema ekonomskom zdravlju Srbije, zločin prema građanima Srbije i žao mi je što moram da se ovako izrazim, ali strani investitori zaista već u ozbiljnim krugovima to komentarišu kolokvijalno
sa referencom na našu vlast, ovce su za šišanje. S tim što naši ljudi iz vrha vlasti uopšte nisu naivni, oni to rade za dobre provizije, za svoje interese, ali vraćamo se na moju dijagnozu sa početka. Građani Srbije nemaju ekonomski razvoj, zemlja se dodatno zadužuje i najvažnije, trajni resursi se rasprodaju, a mala grupa od nekih možda stotinak ljudi se enormno bogati. Možete čak vidjeti Ferrarije da se voze po Beogradu. I to su ljudi koji su gradski državni funkcioneri, odnosno najčešće s njima povezana lica, ali možemo i o tome da pričamo. Ako promenimo ovu vlast i sa planom koji obećava Narodna stranka, momentalno građani Srbije mogu da očekuju boljitak, a s obzirom da imamo i razvojni plan srednjoročno i dugoročno, Srbija može rasti stopom od 5 ili preko 5% rasta društvenog proizvoda godišnje. Trenutno je to u proseku 1% od 2012. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje vam i vašem gostu. Mirjana ovdje iz Beograda. Slušam vašu emisiju kad god mogu, kad ne radim, prepodne. Pa sad jedno pitanje, znači u stvari imala bih jedno pitanje, obojim se da ne bi dobro prošlo, ili tako. Međutim, šta gospodin vaš gost misli o našem onom dobrom starom isečenom hrastu? Znači, prosto, šta se dešava sa tim? Nikom ništa da ne pominje potopljenu crkvu, to nećemo da pričamo. I da li je Obrenovac zaista bila neka čudna poplava ili je to tako trebalo da bude? Eto, toliko. Hvala što ste javili. Hvala. Vidite, hrast je simbol onoga o čemu sam pričao, a da se ne ponavljam i da vam ne budem već dosadan, suština je oko nepoštovanja i rasprodaje imovine u Srbiji. Od prirodnih bogatstava do državne imovine. I mislim da je to najbolja dijagnoza ovoga režima. Oni se bogate i održavaju sebe na vlasti rasprodajom državne imovine i uništavanjem prirodnih dobara. Hrast je samo simbol. Ima tu i mnogo, da kažem, ozbiljnijih i ekonomski skupljih stvari. Dovoljno je da vam kažem da su dozvolili, a nisu pokrenuli čak nijedan međunarodni spor, nisu oglasili po svjetskim medijima, nisu pokrenuli arbitražu. Dozvolili su da takozvana Republika Kosovo prepiše u svoju nadležnost preduzeće i rudni bazen Trepča, koji po najkonzervativnijim procenama vredi 10 milijardi evra. Znači, samo gledano taj pojedinačni slučaj, oni su dozvolili otuđenje naše imovine od 10 milijardi evra. A gde su drugi primjeri? Tako da zaista ima bezbroj primjera i, nažalost, svakim tim pojedinačnim primjerom, i mislim da to građani Srbije većinski polako shvataju, ne samo da ne možemo imati ekonomski rast i bolji život, već dramatično smanjuju šansu naše dece da bolje žive. Jer ako oni za vreme svog mandata ili svog ponovljenog mandata sve rasprodaju, od čega će živjeti naša deca? Ja imam dve ćerke. Od čega? Ako ostanemo bez rudnih bogatstava, bez prirodnih bogatstava, bez oranica, bez strateškog zemljišta, od čega će živjeti? Odgovorite mi. Nemam odgovor. To je problem. Da. Ekonomija se mora bazirati na tome da se imovina i resursi stave u pogon, a ne da se rasprodaju. A ovdje imamo odličnu paralelu između nekih... Se sećate možda drugog pitanja, gospođe, ja sam uzeo hrast Obrenovac kao simbol. Obrenovac. Vidite, ne želim da stavim na dušu ono sve što se desilo ovoj vlasti. Činjenica je da je nebriga vezano za održavanje vodotokova, za održavanje generalno brana, utvrda, seže mnogo dublje.
ali ono što zameram ovoj vlasti, to je loša reakcija u slučaju poplava i to je što je za saniranje nekih stvari, a tu pre svega mislim i na Obrenovac i na bazene lignita, Kolubara, Kostolac, mnogim na netransparentan način i nekim firmama koje su ad hoc napravljene, koje su osnovali njihovi finansijeri i bliski ljudi, oni su dobili poslove saniranja štete od poplava, a ne neke svetske i evropske firme sa referencama koje su se javljale na tendere. Tako da ne mogu da ih krivim za tu prirodnu katastrofu koja nas je zadesila 2014. godine, ali mogu da ih krivim što su iskoristili i to da se neki ljudi bliski njima obogate i da saniranje ne ide na način i brzinom kojom to građani Srbije očekuju i zaslužuju. Pa, gospodine Jovanoviću, naši gledalci, građani Srbije generalno nemaju priliku da čuju zapravo ovakve stvari o kojima vi danas govorite. O cenzuri medija malo i suvišno govoriti. Mislim da je to i tekako evidentno ko, gde i šta može zapravo da priča. Malo je slobodnih medija danas, ali evo, govorili ste o tim nekim nameštenim tenderima gde se vrše razne malverzacije. Kako građani Srbije uopšte da shvate šta se njima dešava iza leđa na neki način? Eto, upravo govorimo o tim tenderima. Pazite, mnoge stvari građanima će biti teško da saznaju. Ima mnogo tajnih ugovora, ima mnogo povezanih lica, ima mnogo poslovanja preko offshore zona, ali građani Srbije imaju mnogo jednostavnije načine da prosto evaluiraju ove sukcesivne vlade sadašnjeg predsjednika. Pre svega, rekao sam vam, treba da pogledaju kako napreduje Srbija, a kako napreduje okruženje. Jednostavno, nije teško videti da od svih država u okruženju ekonomski Srbija stoji najgore. Sva njihova priča oko nekih ekonomskih uspeha je šarena laža i građani sve više to shvataju jer sve češće zavlače ruku u sopstveni novčanik i otvaraju frižider. U Srbiji nema ekonomskog rasta, nema razvoja, čak nema ni rasta zaposlenosti, o čemu režim uporno priča. U Srbiji je nakon ogromne ekonomske krize koja je bila svetska 2012. bilo nešto preko 2 miliona osiguranika u PIO fondu. To su ljudi koji uplaćuju doprinose po nekom osnovu, znači rade, i tu se ubrajaju i preduzetnici i zemljoradnici, znači svi koji nešto uplaćuju na osnovu radnog odnosa. Danas je taj broj isto jedva preko 2 miliona. Možda je za 15.000 veći. I to govorim za 5 godina u kome naše okruženje i Evropa doživljavaju ekonomski bum. I tih 15.000 više, što je smešna cifra, naravno, bojim se da su uglavnom partijski ljudi, starlete, a ne obični i stručni građani. Za to vreme Mađarska, pazite, jedna Makedonija koja je prošla kroz razne političke krize, koja je mnogo manja od Srbije, je zaposlila preko 70.000 novih ljudi. A pazite ovo, Mađarska skoro pola miliona novo zaposlenih. Građani, tako da jako je bitno da se pojavljujemo i hvala vam na pozivu i ja se nadam da će vaša televizija uskoro postati kultna, jer ja mislim da je jedina uz N1 koja omogućava opoziciji i nezavisnim analitičarima da kažu istinu narodu. Ali čak ako zanemarimo i to, postoji još jedan način da građani vide i ocene vlast. Jer ja samo tražim jednu stvar,
da svako bude ocenjen prema objektivnim rezultatima. Pustite priču. Pustite šta će biti za dve, pa za dve, pa za dve godine. Već ste u šestoj godini vlasti. Da vidimo rezultate. Pazite, aktuelni predsednik je u intervju Tanjugu u januaru 2016. godine. I to svi građani Srbije mogu da provere. Evo, bukvalno dok pričam. Rekao da će u 2017. godini prosečna plata biti 500 evra. U oktobru ove godine, to su posljednji zvanični podaci, prosečna plata u sve njihove statističke zavrzlame, a ima ih dosta, mogu i to da objasnim, u sve njihova statistička šminkanja, prosečna plata je 390 evra. Gde smo sa Bosnom i Albanijom u samom začelju Evrope. Pazite, u bilo kojoj demokratskoj državi, da čovjek koji ima najveću političku odgovornost promaši prosečnu platu za samo godinu dana od 500 do 390, taj više ne bi mogao da se bavi nikad javnim poslom. Postoji još jedna stvar koja je makar po meni skandaloznija. Aktuelni predsednik je rekao da od 2017. znači od ove godine, Srbija ulazi u, kako je sam rekao, i pazite, to je rekao u septembru 2016. godine. Dobro. Na predstavljanju bele knjige stranim investitorima. Pozivam sve gledaoce da provere to. Da Srbija od 2017. godine ulazi u zlatno doba. Ja verujem da se pozivam sve građane Srbije koji žive u zlatnom dobu da glasaju za Aleksandra Vučića. Pozivam sve one koji smatraju da je ovo daleko od zlatnog doba i da mi zaslužujemo mnogo više da glasaju za Narodnu stranku. Pa da se izmerimo na izborima. Da, zaista lepa poruka, ali eto, govorili ste na samom početku našeg razgovora o tom nekom širem frontu opozicije. Jedan gledalac se javio pa je rekao da li postoji šansa da opozicija nađe jednu tačku u kojoj će biti jedinstvena, tačnije u kojoj će biti kompaktna na neki način. Opozicija treba da se okupi i mi na tome aktivno radimo. Iako mogu da kažem, naš predsjednik Vuk Jeremić je šampion u okupljanju opozicije. Te dve tačke moraju da budu prvo smena nesposobnog i nenarodnog režima. Ne zato što mi, kao što vidite, mi imamo dosta ozbiljan državotvorni i ekonomski program. Tako da nije poenta da mi govorimo u Vučiću. Nas Vučić kao Vučić ne zanima. Mi smo čuli njegov najveći uspeh, to su njegove ocene sa studiranja i nakon toga sve što je uradio bilo je pogrešno. Ja mu odajem priznanje za tu jednu stvar, za ocene iz međunarodnog privatnog prava. Nažalost, ne verujem da će od toga iko u Srbiji bolje živeti. Sa takvim ljudima ne može da se ozbiljno radi. Videli smo njihove rezultate u proteklih skoro 6 godina. Tako da nam prva tačka mora biti da ih zamenimo dok je još ostalo imovine i resursa. Druga stvar mora biti momentalni, odnosno momentalne mere za bolji život ljudi. I tu sam vam nabrojao neke stvari. Tu spada povećanje minimalne cene rada, manji porezi, jedna vrsta nacionalne penzije za majke sa troje dece, vraćanje penzionerima sve što im je oteto od 2014. godine i tako dalje. Ako se složimo oko te dve stvari, a mislim da možemo da se složimo, sva normalna opozicija, sva opozicija koja nije lažna i instrumentalizowana od strane režima, kao što je, na primjer, LDP, njih ne mogu da računam u opoziciju, svi ostali bi morali... Čanak?
Pa ja ga lično ne smatram isto opoziciju. Da. Ako se složimo oko te dve stvari, a morali bi, trebalo bi da nastupimo u što jedinstvenijem frontu protiv režima na budućim izborima. Za sada smo mi najviše razgovarali i ostvarili možda najbližu saradnju sa Pokretom slobodnih građana, ali nemamo ništa protiv da se taj front proširi i to je naš predsjednik u više navrata javno govorio o tome. Da. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Zovem se Svetlana, zovem iz Užica. Izvolite, Svetlana. Želim da vam pohvalim program. Zaista to je jedino gde možemo da čujemo mi koji ne možemo da se uključimo u ove nove mreže. Dobro, hvala vam. Ali mislim da nas ima dosta i sad mi je upravo čovek odgovorio da će se ujediniti ta opozicija već jednom, krenuti sa nekim pametnim rešenjima, jer a građana ima, ali ne znaju gde ni da se javljaju, jer nema nikakvih Užicu, nema, sem demokratske, nema ni jedna stranka da nešto negde ima. Dobro, imate neko konkretno pitanje? I hvala. Nikako pitanje, hvala na programu i hvala. Dobro. Hvala gospodinu koji odgovara, nisam se na vreme uključila, ne znam ni koji, nije ni važno koji. Da, hvala što ste se javili. Pa evo, to je to o čemu smo govorili. Slažem se, manje je bitno ko smo, mnogo je bitnije kakav nam je program i kakvi su nam rezultati. Drugo, Narodna stranka ima odbor i u Užicu, tako da mi već imamo preko 60 odbora po čitavoj Srbiji i pozivam građane Srbije pre svega da se upoznaju sa našim radom. Ne tražim blanko poverenje, ne tražim blanko glas, pozivam ih samo da se upoznaju sa našim programom, sa ljudima i da sami odluče za koga će glasati i ko je najbolji za njihovu sadašnjost i budućnost. Jedino ih molim da glasaju. Da izađu. Jer oni koji ne izađu na glasanje, naravno ukoliko svi mi izborimo za civilizovane izborne uslove, samo neka glasaju za bilo koga za koga veruju da im može doneti neki boljitak, a neka glasaju za ovu vlast ako žive bolje u prethodnih 6 godina skoro. Da, gospodine Jovanoviću, pričali smo o tim pljačkaškim privatizacijama, o stečajnoj mafiji. Pa kakve onda izbore možemo da očekujemo? Da li možemo da očekujemo jednu fair igru ili očekujete ipak sa druge strane da će opet doći do neke izborne krađe? Pa pazite, nismo ni stigli da o svemu pričamo, da. Ali sad da vam ne dužim, o tome je govorio i naš predsjednik, vrlo kratko. Jednostavno, veliki broj preduzeća u Srbiji nije našao strateškog partnera, nije privatizovan na kvalitetan način, odnosno ili država nije uspela da pokrene proizvodnju. To je, da kažem, krivica ne samo ove, ima tu krivice i ranijih vlasti i naravno ne bježimo od toga. Mi smo nova stranka u kojoj nema nikoga koji je učestvovao na bilo koji način u privatizacijama ni pre 5. oktobra ni posle 5. oktobra. Ali od 2012. se dešava jedan maligni proces. Država više i ne traži strateške partnere, ne traži način da u nekim gigantima, evo navešću samo neke, Ejniš, Zorka Šabac, Petoletka, Goša, Progres, Petar Drapšin, nađe partnera ili pokrene proizvodnju. Oni jednostavno sve te nekadašnje gigante gurnu u stečaj. Dobro. Automatski se proizvodnja obustavlja, radnici su na ulici. Samo kroz ovaj mehanizam 30.000 kvalifikovanih radnika se našlo na ulici. I onda oni, kroz ono što ja zovem stečajna mafija, prodaju imovinu tih privatizeća na doboš. Kako?
tako što kroz agenciju za licenciranje stečajnih upravnika, kroz direktorku te agencije, postavljaju stečajne upravnike bez iskustva koji su njima bliski, koji uzimaju provizije kroz stečajne postupke, a onda po znatno manjoj ceni prodaju podobnima državnu imovinu. Najbolji primer je zgrada Jugoeksporta u Kolarčevoj, koja je prodata po 3 ili 4 puta manjoj vrednosti, ali primeri su pre svega i ovi giganti koje sam naveo. Tako da ostajemo, Srbija postaje zemlja bez proizvodnje, bez industrijske baze, koja, kao što sam rekao već nekoliko puta, prodaje svoju imovinu. I tu je, mogu da posebno pričam, ali bit će i druge prilike, i o Galenici. Možemo da posvetimo vreme Galenici. Narodna stranka se zalaže da Srbija ima svoju farmaceutsku industriju. Mi smo imali giganta Galeniku, koji je pre svega lošom partijskom upravljanjem od strane jedne od vladajućih partija doveden zaista u nezavidnu ekonomsku situaciju, a onda je ove godine u netransparentnom procesu prodat, ja mislim da niko ne zna kome. I prema mojim saznanjima, ali i prema logici stvari i konačnog rezultata te prodaje, vidim da je uglavnom Galenika prodata zbog zemljišta i to zemljišta kroz koje će verovatno prolaziti ova brza pruga ka Budimpešti, ne da bi srpska farmaceutska industrija ponovo radila, ne da bi se proizvodili lekovi u Srbiji, generički lekovi, ne da bi naši građani imali sopstvene lekove, a ne zavisili u tako važnoj stvari samo od uvoza i tako dalje. Tako da o svim ovim stvarima mogu da govorim posebno. Ako dozvolite još samo, pošto je moj otac iz jednog sela kod Smederevske Palanke, pa sam posebno osetljiv na Smederevsku Palanku i na Gošu. Vidite, od 2014. godine strani investitor ne isplaćuje plate i doprinose u Goši. Država nije reagovala. Međutim, postoji još veći problem. Država je u aprilu ove godine dozvolila da se Goša proda fantomskoj firmi sa Kipra. I nakon toga je otišla u stečaj, potraživanja radnicima nisu isplaćena, Goša trenutno ne radi, a vlast je dozvolila prvo da se 3 godine ne isplaćuju plate i doprinosi, a onda da bi se investitor izvukao, pazite, dozvolila je i zažmurila je na prodaju nekoj firmi sa Kipra iz offshore zone za koju niko nije čuo dok nije kupila Gošu. To je neodgovorno ponašanje, da ne upotrebim težu reč. Dobro, ali to nije prvi put da se tako nešto dešava. Prosto žmurke su se igrali malo češće u poslednje vreme, čini mi se. Pa jeste, ali evo, hteo sam dam jedan primer bukvalno iz ove godine, s obzirom da znam kakva je Goša bila gigant, a s obzirom i da sam rekao, imam, da kažem, malu i ličnu povezanu sa Smederevskom Palankom, iako sam rođen u Beogradu. Razgovarate sa građanima. Interesuje me kakva situacija sada vlada među narodom. Kakav je osjećaj, obzirom na to da najčešće možete do pravih informacija doći na terenu. Jer sva neka istraživanja koje nam se plasiraju, pa kažu ova stranka će imati toliko odsto na izborima i tako dalje, su poprilično diskutabilna, eto, u najmanju ruku da ih tako nazovemo, i utiču svakako pazite, na ima, sve zgrađene. Pazite, ima istraživanja koja usmeravaju javno mnjenje. Ta istraživanja se obično plasiraju baš otprilike u ovo vreme i kad nema izborne kampanje, da bi građani ili izgubili nadu ili prišli jačem, tako da su ta istraživanja samo ispunjavajuće proročanstva. Njima se usmerava javno mnjenje da bi na kraju ono došlo do tačke na koju je to inicijalno lažno istraživanje ukazivalo. Ali ja neću da krivim
anketare ili ljude koji se bave istraživanjima, oni su najmanji problem. Činjenica je da vladajuća stranka ima podršku. Nažalost, po meni, ta podrška nije obezbeđena na pristojan, civilizovan i demokratski način. Oni su učlanili skoro 700.000 ljudi. Naravno, i to je, SNS je trenutno najveća stranka u Evropi. Ali čime se oni hvale, to je njihova najveća sramota. Jer je to najveći dokaz da su oni učlanjavali ljude time što su im obećavali materijalnu korist ili posao u administraciji, javnim ili javnim komunalnim preduzećima. Što je najgore, i te svoje članove, i njima se obraćam sada, su takođe zakucali u bedu. Jer su ih, navodno su im rešili životne probleme, zaposlili su ih za bednu platu, 20 ili 30 hiljada po javnim preduzećima, navukli su ih da uzmu kredite koje će ceo život otplaćivati i ceo život će biti zavisni od vlasti, nikad samostalni, na stranu što 20-30 hiljada ne može da se živi. I naravno, nisu ih, veliku većinu njih, ni za stalno zaposlili, nego im daju ugovore na 6 meseci, drže ih na kratkom lancu. Ili su ih tako otpustili posle izbora. Tako, da se, tako je. Tako da se obraćam i članovima SNS-a, postoji bolji način da obezbedite egzistenciju i postoji sigurniji i pravi način da se izborite za bolji život u Srbiji. Definitivno pristupanje ili verovanje Srpskoj naprednoj stranci je stramputica i guranje problema po tepih. Da, gospodine Marović, evo, ja sam na početku emisije pročitala jedan članak koji kaže da nas da će nas za 30 godina biti znatno manje zbog prirodnog priraštaja koji je prilično loše, ali osim toga postoje i mladi ljudi koji odlaze iz ove zemlje jer ne mogu da se zaposle, jer ukoliko nisu članovi Srpske napredne stranke, bit će na birovu, morat će da rade poslove za koje nisu školovani itd. Kako da sprečimo taj odliv mozgova iz ove zemlje? Pazite, daću vam jedan banalan odgovor, ali prvi korak je da smenimo ovu vlast koja podstiče odlazak ljudi. Nemojmo imati iluzije, oni podstiču odlazak mladih i pogotovo stručnih ljudi. Zato što su to ljudi koji žele nešto više od života, žele život dostojan čoveka, vide da ova vlast ne ide u tom pravcu i napuštaju zemlju, inače nikad ne bi ni glasali za njih. Tako da imamo čitave programe preko para državne institucije Privredne komore Srbije, koja posreduje, čak podstiče ljude da odlaze iz zemlje. Pazite, Privredna komora ima programe odlaska lekara iz Srbije. Govorio sam da naši ljudi kad odu u dom zdravlja čekaju satima da ih primi lekar opšte prakse, a specijalistu mogu samo da sanjaju. Uprkos tome, vlast podstiče odlazak srpskih lekara da leče ljude negde drugde. I daću vam samo jedan podatak. U jeku ekonomske krize, govorimo o 2010. godini, iz Srbije je otišlo oko 28.000 ljudi. Kada je gospodin Aleksandar Vučić postao premijer, ako se ne varam, 2014. godine, 2014. godine je otišlo 46.000 ljudi iz Srbije. Prošle godine je otišlo 58.000 ljudi iz Srbije, a ova godina je rekordna. To je direktna, ne samo to, ali brojke ukazuju da veliki deo odgovornosti ide na ovu vlast. Tako da zaista je prvi korak da se oni smene, a Narodna stranka ima program kako da mladi ljudi, ima program
posticaja preduzetništva, omogućavanja ljudima da lakše reše stambeno pitanje, ali i program kako da ljudi sa svog računara, a to je već slučaj, ima 100.000 ljudi samo u Beogradu, mogu da rade za strane kompanije, a da ne idu iz Srbije. Tu treba odraditi nekoliko stvari, edukacija, liberalizovanje, plaćanja sa inostranstvom i tako dalje, ali mnogi ljudi, i to ne samo programeri, nego konsultanti, urbanisti, čak i pravnici, mogu da iz Srbije rade za svetske kompanije, da im plata stiže ovde, da plaćaju porez i da platu troše ovde. Samo im treba to omogućiti, a vi ste spomenuli, naravno, osim odliva ljudi i negativan prirodni priraštaj, mi isto tu imamo to je veliki problem, to je dugoročni problem, mi imamo set mera kako da se unapredi demografska situacija u Srbiji. Jedna od njih je da majke sa trećim detetom primaju penziju sve do punoletstva trećeg deteta. Gospodine Ivanović, meni je ostalo toliko vremena da vam se mnogo zahvalim na vremenu koji ste izdvojili za našu emisiju i naravno hvala vam na divnim porukama koje ste preneli našim građanima i za koje verujem da će čuti i da će se odraziti vrlo povoljno na predstojeće izbore. Hvala puno na pozivu. Hvala vam. Poštovani gledalci, sada je pravo vreme da čujemo najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.